želim da javno pozdravim ministra za lokalnu samoupravu, Branka Ružića. Drago mi je što je prvi put u funkciji ministra u Pirotu. Inače, on je puno puta bio naš gost i dobro poznaje situaciju u Pirotu. Da se zahvalim na pomoći koje je ministarstvo pružilo za kupovinu informatičke opreme. Deo te opreme je izložen u skupštinskoj sali. Mi smo od tog novca, 3 miliona dinara, kupili 37 brand name računara. Oni su već dobrim delom raspoređeni u našim službama. Pre svega smo pojačali službe koje treba da sarađuju na projektu e-uprave, dakle na razmeni elektronskih podataka. To je odeljenje dečije zaštite, lokalna poreska administracija, građevinski sektor i druge službe. Pored toga informisao sam ministra da smo i mi iz našeg budžeta odvojili nešto novca, slično novac i kupili 30 računara, tako da smo dobro zanovili našu informatičku mrežu i mislim da su ljudi spremni u lokalnoj samoupravi da odgovore na sve zadatke i reforme i otvaranje službe prema komunikaciji sa državnim organima. Sa druge strane, upoznao sam ministra i onim o problemima koje Pirot ima, nema ih puno. Što se tiče organa uprave, imamo problem da imamo manjak radnika u odnosu na maksimalni broj zaposlenih i da u nekim službama već to postaje problem, ali takođe moramo se zahvaliti na razumevanju jer smo mi u toku ove godine dobili 8 odobrenja za zapošljavanje. Nadam se da ćemo to i u narednom periodu dobijati i da ćemo polako ponovo popunjavati te službe.